Gospodin Zlatanov, stigla je odluka i eto što je jedan nepromišljeni gest uradio, tako da u naredne dve utakmice igraćete ovde na vašem stadionu bez prisustva gledalaca, to je jedno, i drugo, izgubili ste meč sa 3:0. U kojoj meri je to ostavilo traga čisto na psihološkom planu? Pa sigurno da je ostavilo traga na igrače i na nas u upravi, malo smo pali psihički. Međutim, ja sam i prošlog puta rekao, ima još dosta do kraja. Mi smo imali tu neke sastanke, malo smo konsolidovali upravu i razgovor sa igračima. Dobili smo i odluku komisije za kazne, kako bi se to zove. Kažnjeni smo sa 2 utakmice igranja na našem terenu bez publike. I meč protiv Vlasine je registrovan sa 3:0 za Vlasinu. Da se ne vraćamo na tu utakmicu, ali očevici koji su bili tamo kažu da to ipak nije izgledalo tako kako su to predstavili fudbaleri iz Vlastinca, ali sve to završeno, tačka je stavljena i okrećemo se onome što sledi. Prošlog vikenda ste imali komšijski derbi, rekao bih, koliko sam čuo, nisam gledao, da je bilo korektno 2:1, rezultat ipak možda i nije pravi odnos snaga, ali dobro, tu ste u nekom očekivanom ritmu. Pa tako je, taj nepromišljeni incident su malo našeg navijača, u stvari on nije naš navijač, on je igrač ovde lokalnog kluba. Videlo se da ekipa Vlasine i preuveličala malo taj incident. Nije baš tako bilo kako oni pričaju da je taj igrač baš povređen, da, ne znam, ima masnicu ispod oka. Moga malo gurnuo, da. Tako, ja sam razgovarao sa tim igračem posle utakmice, ništa, nikakve povrede nije imao, samo ga je gurnuo. Ali rekli smo, stavljamo tačku na to. Igrali smo u Dimitrovgradu protiv Balkanskog, izgubili utakmicu sa 2:1. Kažu da je bilo fair, korektno, što je jako bitno, nije bilo povređenih igrača. Pa nije bilo, i sam rezultat je to stvorio da ne bude nikakvih incidenta. 2:0 je bilo za domaćina, mi smo 85. minutu preko Jotića smanjili na 2:1. Slabo smo igrali, nismo verovali u sebe, otišli smo sa namerom da ne izgubimo utakmicu, a ja mislim da smo malo više zapeli, mislim da smo mogli i više od toga da uradimo. Sam pokazatelj je to da smo mi samo 2 put šutnuli u pravcu gola, znači u okvir gola, tako da više od toga nismo ni zaslužili. Imajući u vidu sve ovo što smo rekli, dolazi nedelja i dolazi Mladost iz Medoševca, ja sam malo gledao tabelu, to je ekipa koja kući pobeđuje, a na strani gubi mečeve, pa ajde neka tako bude. Pa tako, ja sad vidim, znači nisam ja dugo bio u ovoj zoni, tako još možda pre jedno 15. godina, međutim 90% ekipa je tako, znači kući gleda da dobije utakmice, a na stranu ako izvuče neki bod, izvuče. Ekipa Mladosti iz Medoševca ima dosta iskusnih igrača, dosta, čak ima i neke prvoligaške igrače koji su igrali u Radničkom iz Niša, u Novica Lazarević koji igraju u Napretku iz Kruševca. Kažu da ih sudije dosta poštuju, da im sviraju i ono što jeste i što nije, znači imaju autoritet kod sudija. Dugo su već u zoni, igraju već nekoliko godina, tako da naši igrači još sudije ne poznaju, tek smo mi sad Novajlije. Ali trudit ćemo se, moramo ovu utakmicu da zapnemo iz sve snage, znači mnogo nam je bitna ova utakmica. Vi ste trener koga, nažalost, moram to uvek da pitam, danas je četvrtak, danas nemate trening, ali ovih dana, da li vam fudbaleri dolaze na treninge, neki rade u drugoj smeni, neki idu u školu, neki će krenuti na fakultet, neki imaju ispite i tako dalje. Sa čim ćete raspolagati u nedelju? Pa nama su 99% ekipe spremno, znači tu je samo Veljković koji je iz Gnjilana došao kod nas, on je povređen trenutno, ostali su svi spremni za utakmicu, odziv je bio dobar, ja sam, prosto da vam kažem, iznenađen posle ovih problema koji smo imali, pošto znate sami da ovde amaterski se sve radi. Muke ponekad jačaju. Tako je. Znači, to što se tiče škole, naši igrači idu prepodne u Niš u školu, polažu ispite, popodne stignu za trening, tako da sam ja iznenađen i prosto da vam kažem, kako mi ne plaćamo igrače i kako je to sve iz ljubavi, prosto sam oduševljen tim momcima, koliko se zalažu za klub i poštuju mene kao trenera i poštuju upravu, znači svakim častom. U poslednje vreme, ili kako je krenulo ovo prvenstvo, najviše pominjamo Ilića i Lazara Manića, te povređen, te ovaj žuti kartoni, pa ima ga, nema ga, jesu sad svi na okupu?
Tako, svi su na okupu. Lazar Manić je imao kartone u Dimitrovu, nije igrao, sad je spreman, radio je dobro ove nelje, vidi se da je željan futbala. Ako njemu krene kako treba, znači od početka utakmice, mislim da nema ko da ga zaustavi u toj ligi. Međutim, on sam, evo, ne ide mu, ne daje golove i onda se iznervira u toku utakmice i onda zna da napravi neki eksces i nepromišljeno da dobije karton. Što se tiče Ilića, i on je spreman, znači nije trenirao u početku, imao je neke povrede. Igrao je malo u Dimitrovgradu, sad se nadam da će ove utakmice ovde kod nas u Pirotu da nam dosta pomogne, a znači nam njegovo iskustvo sigurno u ekipi. Dobro, posle duže pauze Jedinstvo se vratilo, neke lekcije smo naučili, nećemo da ih ponavljamo, ja se nadam, tako da iz utakmice u utakmicu bit ćemo sve jače. Pa tako, ja igračima sam rekao isto da nije ovo okružna liga, da je to nešto mnogo više i treba da se promenimo. I odnos, i ponašanje, tako, i igrača, i publike, svega. Da se promenimo u svakom smislu, znači što se tiče odnosa na terenu, čak i nas sa klupe, znači što se tiče i pričanje sa sudijama i delegatima, to više nije to što smo mi radili u okružnoj ligi, to se moglo, sad mora malo to, mnogo, ne malo, nego malo više ozbiljnije i pristup utakmici, i odnos na terenu, i odnos prema sudijama, i ipak je ovo viša liga. Ja vam želim da Medoševac nastavi svoju seriju poraza Napolju, a da Jedinstvo prekine ovu seriju, ovo 0-3 službeno, i da osvojite bodove. Pa tako, ja nisam hteo da opterećujem igračima kakva je važnost ove utakmice. Međutim, mnogo je važno, što se tiče uprave, da nastavi da ima snagu da obezbeđuje sredstva za takmičenje, i što se tiče igrača, znači posle dva poraza, mislim već treći poraz, pošto smo svoji sa Vlasinom izgubili, nadam se da će da se vrate posle ove utakmice. Mnogo nam je bitna i nadam se pobedi. Ništa ne uspeva i ništa nije lepše od pobede. Tako je, sve to vraća u život. Da, neka je sa srećom. Hvala.